oči, premoga sila tvoga trena. Više nikada nećete spavati mirno. Umirat ćete svake noći. A ja bit ću vaznesena. Gospodine Hans, mogla sam studirati. Mogla sam biti književnica. Volim lepu reč. Volim pisati. Umem lepo da pišem. Gospodine Hans, videla sam vam oči. Plave kao rajna. I nisu bile hladne. Znam da rafalom niste ugušili krik, hok krvi koja je kolala vašim venama. I niste voljno pucali. Ali vi ste samo izvršavali svoju dužnost. Onako disciplinovano, armijski. Gospodine Hans, mogla sam imati ljubav, ali nisam se stigla zaljubiti. Bila sam veoma mlada, kada ste mecima presekli sve niti života u meni. Znam, videli ste kada se prosula krv iz mojih usta, crvena, hajdučka, jer ja sam Srpkinja, devojčica sa Balkana, nama kroz vene teče plava plemićka, ali arterije vraćaju crvenu, hajdučku. Gospodine Hans, imate li vi ćerku? Mogli ste je imati. Kao vaše, bile bi oči njene i kose plave. Moje su tamne, dar bake Jelene. Vidite, gospodine Hans, mogla sam napisati roman. Emocijom devojke sa Balkana zadivio bi se Gete, Nemac koji je voleo nas. I vi biste uživali u čitanju. Junakinje bi moje šarmom i lepotom, iskrenošću i čistotom rušile još neozidani zid, pokorile vašu gordost, ispunile srce ljubavlje. Znam da bi vam se svidele, ali vi ste svesno, odgovorno ispunjavali vašu dužnost. Žao mi je jedno. Mnogo ćete ražalostiti moju majku. Ubiše je tuga sa mnom. A ja se ne plašim. Sa mnom su svi moji drugovi iz odeljenja. I razredni je tu. I učitelj Jovan. Mi herojski skupa odlazimo u večnost. Kroz krvavu bajku. Praštam radi budućih praštanja, radi oprosta koga svako treba. Praštam radi plavetnila koje nas čeka. Gospodine Hans, praštam radi neba.